Ej, Rudolfe, dođi, igraću se sa tobom. Jesi li oprao ruke? Jesam, naravno. Oprao sam ih. Nisi ih oprao. Ko je ova mala ovde? Pa Rudolfe, ovo ti je moja mala sestra Živ. A zašto si je ti onda doveo? Pa, došla je da se igra sa nama. Lukas, druže. Dođi vamo, dođi vamo. Evo ovdje. Znaš li ti neku tajnu kako da održavam svoj ugled ovdje? Ne. Ja ne želim da se družim sa tvojom mlađom sestrom i ako me neko vidi kako se igram sa vama i tvojom mlađom sestrom, moj ugled će da padne. U redu. Ali šta da radim onda sa Ži? A onda je otprati. Odmah! U redu, dobro. Hej Ži, izgleda da nećeš moći sada da se igraš sa mnom i sa Rudolfom. Šta? Ali zašto? A zato što ćemo igrati jednu veoma opasnu igru, a mislim da ti onda ne smeš da učestvuješ. Nećeš da se igraš sa mnom zato što sam ja tvoja mlađa sestra, zar ne? Ja? Naravno da ne. Ma da, to je tačno. Ali ajde, pomozi mi Ži, molim te. A to je sve zbog njega, zbog Rudolfa. On je jako poznat. Zar se ne ljutiš na mene? Ja ljuta? Naravno da ne. Veoma sam ljuta. Ne bih smjela da uradiš to svojoj mlađoj sestri koja te je pozvala samo da se igraš s njom. Pa, ona nije samo besna, ona je veoma besna, veoma besna. Ne brini se Lukas, ona će to jako brzo da zaboravi. Ajde, igramo se, ajde. Ajde, baci. Lukas ne bi smeo to da mi uradi. Ja sam mnogo bolja od tog Rudolfa. Znam kako da dokažem Lukasu da nije trebao to da mi uradi. Rudolfe, stvarno je bilo super da se igram sa tobom. Wow! Ej, Lukas, zar to nije Ashley Simon? Ko? Ashley Simon, ona poznata hollywoodska glumica. Da, tačno je. To je ona sigurno. Idem tamo da je zamolim za autogram. Hej, ali ona je dete, sećaš li se šta si rekao? Nije dobro da nas vide kako se družimo sa mlađom decom. Stvarno sam to rekao. Jesi, i tako ću mu propastiti ugled. Pa da, ali ja sam govorio samo o tvojoj mlađoj sestri koja nije poznata kao glumica iz Hollywooda. Bilo bi jako sjajno da imam jednu sliku sa njom. Ashley, molim te, daj mi autogram, slikni se sa mnom. Hej. Čekaj malo.
Ima nešto baš čudno u vezi sa tom Ashley Simon. Čini mi se kao da je znam od nekud. Lukas, pogledaj vamo. Ži, šta to radiš? Da li je ovo Ži? A, prevareni smo. Zašto to radiš, Ži? Da dokažem svom bratu da je Rudolf samo željan slave. Ali moj brat nije bio takav, ali čini mi se da ideš istim putem. Ajde, Rodolfo, baci mi loptu. Ajde. Ej, Lukas, šta se dešava? Uhvati tu loptu, brate. Ne, Rudolfe, mislim da sam napravio jednu veliku grešku. Šta ti je, čoveče? O čemu pričaš? A mislim da nisam to trebao da uradim, Ži. Ona je ipak moja mlađa sestra, a i starija braća moraju da se brinu o svojim mlađim sestrama. Tako nikada nećeš postati slavan na ovoj ulici. To je problem. Ako moram da budem slavan tako što ne smem da se družim sa svojom mlađom sestrom, onda zaista ne želim da budem slavan. Zbogom, Rudolfe, brkati liče. Brkati lik? Ja? Ja nisam brkati lik. Hej, Ži, mogu li da porazgovaram sa tobom sada? Tvoj izbor, ja se svakako igram sama. Izvini što sam te isključio iz igre sa Rudolfom. Sve je u redu, prošlo je, sad se sama igram ovde. To je problem, Ži. Ja sam tvoj stariji brat i uvek bih trebao da te čuvam i uvek da se igram sa tobom. Obećavam ti da te više nikada neću isključiti iz koje igre. Ali šta će biti sa tvojom slavom na ulici? Uništit ću ti izgled. Ej, Ži, ako treba da biram između toga da budem slavan ili da nemam tebe u sebe, radije neću biti slavan. A, brate, drago mi što si se vratio. Ali nešto mi govori da ćemo mi zajedno da postanemo slavni. Sada, ajde da zalepimo sličicu. Video sam da si pronašla Marilusiju. Uspio si da je pronađeš. Para viver mundo de magia e fantasia, para o nosso lindo sonho acontecer.